Nije česta slika da u Staroj Pazovi imamo uličnih svirača, pogotovo ne ovako talentovanih kao što je Danilo Anđelković iz Beograda, koji već 5 godina putuje po Srbiji i Evropi svirajući na violini velika dela klasične muzike. Ideja da sviram na ulici se razvila još mnogo ranije, samo što sam počeo sa tim pre 5 godina. I to počeo sam nešto malo ovde u Subotici i odmah potom u inostranstvu. Jednu godinu i po dana, onda sam počeo u Beogradu da sviram i u inostranstvu. Kad mi dosadi u Beogradu, odem malo preko. I sada najnovija faza je da sam batalio i Beograd i inostranstvo i počeo da sviram po Srbiji, ovako, od grada do grada. Super, da li uspješ nešto da zaradiš? Da, odlično. Mislim, može da se zaradi, kao i u svakom poslu, koji je onako interesantan i nov. Tako da, eto, zadovoljan sam, dobro. Jesi imao prilike, na primjer, da ti neko slušajući te na ulici priđe pa da ti ponudi da sviraš u nekom klubu, nešto tako? Da, jeste, da, naravno, mnogo puta. Čak sam imao tri ponude za sviranje u orkestru u inostranstvu, tako se reći, u 60 gradova sam svirao u inostranstvu, tako da svašta sam mogao da vidim i da doživim. Staropazovčanima se mnogo svideo mladi violinista, jer se ovakva vrsta muzike retko čuje na ulicama Stare Pazove. Jako lepo, divno, u ova vremena ovako nešto čuti, zaista lepo. Divno svira i baš sam oduševljena, zaista, krasno. Baš sam slušala sam i kad sam bila s one strane ulice, divno i krasno svira. Ja čujem muziku odatle, a ne vidim čoveka, a ja sam strana iz Slovačke, a ovo mi je interesantno, nije... svaka mu čast, neka živi 100 godina. I tako redom, dan za danom, na javnim mestima sa gitarom. Naravno da uvek neko dođe da me čuje makar i kradom. Krajem 70-ih ovim je stihovima Branimir Džoni Štulić, jedan od najvećih autentičnih rokera koji je koračao prostorima bivše nam domovine, opisao sudbinu svojih kolega i braće po oružju uličnih svirača.